Gužva na Gradini ponedeljkom ujutru nije neuobičajena u jeku turističke sezone, iako se najveća frekventnost vozila beleži tokom vikenda. Putujemo iz Slovačke na odmor u Bugarsku. Ovde smo oko sat vremena. Putujemo iz Pirota i čekamo nekih 15-20 minuta. Ne čekam dugo ovde. Putujem iz Nemačke. Nema preterane gužve na putevima. Put je odličan. Tokom minulog vikenda ovaj granični prelaz prešlo je više od 100.000 putnika. 110.000 putnika, 34.000 vozila, čekalo se od 60 do 80 minuta. Danas se čeka oko 40 minuta, nije veliko čekanje danas, ali međuprostor je pun, tako da će kod bugarske strane da se čeka najvjerojatnije još sat i po. Grade 8 trake, maksimalno što može Gradina trenutno da otvori i da pusti. Ovaj putni pravac neizbežan je mnogim putnicima. Praksa je pokazala da je sreda ili četvrtak rano ujutro period kad je najmanje granični pravac Gradina opterećen putnicima i vozilima, tako da im preporučujem ako ikako mogu u to vreme da krenu na put, a sve ostalo se podrazumeva, nema drugog alternativnog pravca, eventualno strpljenje, nema drugih. Gradina je jedan od najfrekventnijih graničnih prelaza. Gužve se očekuju do kraja leta i turističke sezone, a tokom godine ovaj prelaz pređe na stotine hiljada vozila i putnika. Za regionalnu televiziju Pirot sa graničnog prelaza Gradina, Denis Ranđelović.